Ćao, počinje Šta ja znam. U ovoj emisiji istraživali smo kada naši drugari idu na spavanje. Pitali smo ih i kako da dobijemo diplomu. Nevreme je bila jedna od naših zanimljivih tema. A posle nevremena, obično dođe duga. Ja sam neko do 10, neka do 9. Idem u 9. Ja idem u pola 12. Nekad u 8, a nekad 10. Ti, pa ne manje? Ja se prvo igram, pa onda posle spavam u 10 sati. Mi obučujemo pidžame, kažemo svima laku noć i odemo u krevet. Kao vidim da počinje noć, onda mene mama, ja se okupam, onda idem u krevet da spavam. Ja idem u pod 11. Ja idem ponekad u pola 10 i u pola 9. Ja idem oko 11 ili oko 12 ili u 9. Kad sam prvo smena, ja idem u 9. Budem nekad do 10, nekad do 8, a nekad i do pola noći. U 3 sata. Noć. Šta ješ u 3 noći? Ništa. Smaram se i to. Onda mi mama tera da legnem u 9 i onda sam se tako navikao da legnem u 9, a ustanem u 7. Ima jednog medu pa on peva pesmice za spavanje. Diploma je nešto kada uradiš vrlo, vrlo dobro. Ili kada pobediš i onda dobiješ diplomu i onda pročitaš i onda ti mama i tata nešto kupe. Na primjer, kad se osvoji, kad pobedi, na primjer, neko na nekom takmičenju, na trkanju ili tako. Da. Izgleda onako, to je papir i napiše se ime i... Nešto neko dobro uradi ili to je sve, on dobije diplomu. A zašto su vas namestili diplomu, zašto neki griskali se ne dobije ili to? Nego baš mora diploma. Oni to sve pročitaju, ako mi ne znamo na citemo, i onako oni to sve dobro urade. Kad su nešto dobro uradili, oni kad bravo. Kad ideš na baler, kad ideš na karate, tako negde. Najbolji igrač pobedi, a naprimjer kao sad pobedila Teodora i jes pobedila. Diploma je kada nešto jako dobro uradiš, na primjer kad odeš kod zubara i budeš jako dobar, oni ti daju diplomu. E, pa što sam, i ja sam osvojila na krosu prvo mjesto. Dati gol na fudbalu 4 puta da dobiješ diplomu, ako u trci pobjediš 8 puta dobiješ diplomu. Pa diploma je kad pobediš u trčanju, zato što sam ja već na prvom mjestu pa sam dobio. I jednom sam na džudu dobio. I kad sam bio na takmičenjima. Evo ja sad tebi kažem bravo na odgovor. Da, i ja sad tebi kažem hvala. Nevreme je kada svi ulaze u kuću i počinje jaka kiša i grmljavina. Kad bude bila bara, pa onda se bara podiže i onda crni oblak onako nastane. I onda tek počne pada kiša. Svi u kući gledaju gore po nebu, oni kad upade kiša. I oni budu po zuru, i onda ako oni kad oceti kapi, to znači da je sve, to znači da je uvek nešto na pokvarenu, konači pasti kiša. Nevreme je to kada bude gromovi, kada bude sevanje, kada pada jaka kiša i kada bude munje. I onda pada mala kiša i onda to odjednom počne pljusak da bude.
Šta? Kako? Pada kiša jaka i duva vetar, pa onda na moru se sve dižu, sve se dižu talasi. Pljušt kiša i pada led i bude grmlja. Nevreme je kad se dva oblaka sudare i nastane kiša i kad jako duva i pada kiša, stvori se jako nevreme. Nevreme je kad jako duva vetar i grmi i pada kiša. Evo i već malo i već duva vetar napiju. Dobro, šta ti kažeš? Pa, nevreme je kad pada jaki pljusak, pa onda grmi i onda ne možemo da koristimo kompjuter. Kad padaju krovovi, je pesak i zemlja. Onda nastane nevreme i vetar kad se spoji. Kiša, seva, grmi i dva oblaka se sudare pa padne kiša. Onda nema struje. Ne možeš da ideš ni na telefone, na kompjuter, ni da gledaš televizor. Kada grmi, kad pada kiša. Kiša, kad sve postane mokro. Da. A kad nastane nevreme? Kad dođu oni veli, oni crni oblaci. Ste vidjeli nekad lunu? Ja sam vidjela. I gledaš arenu. Kada pada kiša i sija sunce, i onda kada prestane kiša i sija sunce, i onda da se tako napravi duga. Po mode najljuti napoje gleda zvezde, zvezde ili ko stroskop gleda zvezde, zvezde i onda vam izleti duga. Kad onako jednom se pojavila, jednom kad je padala kiša pa se pojavilo sunce pa se pojavi duga. Bude kiša i kad završi onda bude sunce pa malo traje, a onda bude duga jedna po jedna boja. Duga je kada nešto se na nebu pojavljuje, to je puno boja. Duga je nešto na nebu što je sa puno šara, mislim, na plavo, žuto, crveno. Crvene, plave, žute, zelene, crvene. Duga se stvori kad pada kiša i sija sunce. Pada kiša i onda tako nastane jedan oblak, dva oblaka su. I onda se, a duga je jedno šarena kriva linija. Ima baš puno boja. To sada ne mogu da se setim, ali znam da se duga pravi od kiši i sunca. Koriste i na poslu neki kompjuter. Da. I ko još se koristi? Moja komšinica koristi, ona radi u kako se zove, u centru, tamo da se prodaju kao oni miševi, tastature i... Pa, nisam nikog videla da koristite kompjuter, jedino moj tata i moja mama. Deca koja igraju igrice ulaze na Facebook. Naprimjer, ako imaju domaćija, čak niko od njih ne zna, čak ni mama, oni samo dođu na kompjuter, ukucaju nešto i oni će tako da saznaju. Koriste ljudi koji se bave, naprimjer, bankarice i tako ljudi koji se bave kompjuterom. I moja teta. Vasićev tata, on koristi da traži neka kola da opere, pošto je on radi da pere kola. U prodavnici rade kompjuteri zato što trebaju im da koliko košta i sve tako. Učiteljice, profesori, direktori, lekari. Jel svi sme da koriste? Ne sme bebe. Da. Ne smeju neka mlađa deca od jedne godine. A zašto ne smeju? Zato što će pokvariti. Ili će nešto i čupati. Nešto. A kompjuter štete? Da. Da. Zašto mlada je kompjuter štete? Šta ti misliš? Kako on može doći? Zato što od njega bole uvek oči. No.
zrači. To bi bilo sve za danas. Vidimo se sljedeće nedelje. Ćao. Ćao. I oni tamo prave sokove, pivo, soku pomoranđa, pice, pa onak oni kuvaju koren od pice, pa onak oni tamo stavaju gdje, onak oni kad neko naruči picu, tako moj tata jedan naruči picu, onak on ga nauči, ja se ga pita, tata, kad gdje tata se kupu, tata gdje se kuva ova koren, oni kad u nekoj zubarnici nemam nija istu pojma, a ja to znam, samo sam teo da ga pitam da li on to zna.